Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Evo me, posle dužeg perioda izgradnje ovog objekta polako privodim kraju i dnevni boravak i kuhinju, što znači da ću u ovom videu raditi podove, a uradio sam i dosta toga pre podova, izgradnja temeljne ploče, montaža kuće, izrada završnog sloja i priprema za ugradnju podova, hidroizolacija, termoizolacija i evo me sada privodim to kraju. U nastavku videa gledat ćete kako je sve to ispalo i kako sam to odradio. Pa ostanite sa mnom do kraja. Izmestim pozicije za luster da budu na sredini između plafonskih greda jer su se nalazili negde pored greda, tada su postavljene bez planiranja plafonskih greda, a to je moralo da se izmesti. Ovde sam isto izmestio iz onog dela tamo gde je trebao da bude aspirator, postavio sam ovde u kuhinji iznad trpezarijskog stola još jednu poziciju za luster. Aspirator će doći ovde i on se ubacuje direktno u utičnicu. To su neki poslovi koji su oduzeli dosta vremena, a koji su morali da se odrade pre ugradnje podova. Ostalo je još da odsečem ove dve navojne šipke koje služe da drže bojlere su prošle kroz gredu u samom panelu. To ću da odsečem i ide postavljanje podova. Postavljam prvo podlogu, a onda laminat i lajsne. Pa da krenemo sa radom. Thank you.
lajsne koje sam postavljao u dnevnom boravku su MDF lajsne bele boje, odnosno lajsne od Mediapana, i one mogu i da se farbaju. Ono što bi trebali da znate ukoliko uzmete ovakve slične lajsne je da one mogu da se zalepe, ili gledajte da nađete nosače koji idu za njih, i onda se oni utiplaju u ili u šafe ukoliko imate montažni objekat, ili utiplate u čvrstu gradnju i samo nakačite na ovaj zub odozgo na nosač, i to ide brzo i lako, i onda možete da ih kasnije skinete. Ali kod nas nije bilo tih nosača, kao onih ovih uglova završnih, pa sam ja morao da improvizujem tako što sam sekao ove delove laminata ovde i ubacio ovaj zub u lajsnu i šafio sam ovde gde je ovaj ravni deo, i onda to zatvarao svaku rupu da kasnije mogu da ih skine. Mogao sam to na lakši način da nalijem ovde silikon i zalepim, ali kasnije kad se to odlepi uništit ću i gipsane ploče, zbog toga nisam hteo da zalepim. To bi bilo to u ovom videu, a mi se vidimo uskoro. Treba da se radi kuhinja i da se završava ovaj deo ovde, gde će biti aspirator, kuhinski elementi i frižder. Hvala što ste gledali video, subscribeujte se, pozdrav i svako dobro.